Pred košarkašima Pirota je novo kolo i novi derbi u izuzetno izjednačenom prvenstvu druge muške lige grupa B. U goste im dolazi ekipa Slodesa. Beograđani su trenutno drugi sa skorom 6-3, imaju jednu pobedu višu u odnosu na Pirot. U prvom krugu prvenstva naši košarkaši su trijumfovali u Beogradu posle produžetka. Treba očekivati još jednu izuzetno neizvesnu utakmicu. Kao što ste rekli, pobedili smo ih u prvom delu na produžetke, nije bilo uopšte lako. Oni su u nekom izmenjenom sastavu. Igra u odnosu na prošlu utakmicu igra Vraneš, koji je igrao i ovde u Pirotu. Znamo odakle nam preti, da kažem, najveća opasnost. Skautirali smo, radili dobro ove nedelje. Mislim da ako mi odigramo na našem nivou, da tu pobeda neće izostati sigurno. Posle dva vezana poraza, Pirot donekle ima imperativ pobede. S druge strane, trijumf bi imao dvostruki značaj pred play-off. Mi imamo trenutno imperativ pobede, ali imamo i tu pobedu u gostima koja nam puno znači za eventualni prolazak u play-off, onda bi preneli dva boda više, što je jako bitno. Neki porazi će se obrisati, neke pobjede imati duplu težinu. Ovo je jedna od takvih utakmica koja nam puno znači. Ekipa je, moram reći, skraćena za jedno mesto, pošto je Vuk Milarinović sporazumno raskinuo ugovor sa klubom, ali je to jedna velika šansa za mlade igrače, imamo ih petoricu trenutno u prvih 12, tako da očekujemo od njih da daju svoj doprinos. Kapiten Filipović i trener Milovanović pozivaju navijače da im pomognu. Odlična stvar je da je sve u našim rukama, da ne zavisimo ni od jednog drugog rezultata, potrebno je da odigramo dobro, kvalitetno kući. Ekipa ima kapacitet da to može da iznese, kažem, bit će jako bitno i da nas publika podrži, bit će pet mladih igrača po prvi put u rotaciji i tako. Pozvao bih Piroćance da sutra dođu da nas podrže, jer vezali smo dva poraza, jedan na domaćem terenu od ekipe Žitka, gde retko gubimo ovde u Pirotu, tako da bit će nam potrebna podrška publike i pozvao bih Piroćance da dođu u što većem broju. Utakmica košarkaški klub Pirot Slodes Beograd igra se sutra od 18 sati u hali Kej. Pozivamo navijače da u pauzi između dva četvrtfinalna meča na svetskom prvenstvu u fudbalu dođu u halu Kej i pomognu našim košarkašima. Za one koje nisu u mogućnosti da uživo prisustvuju ovom meču, direktan prenos je na programu televizije Pirot počeo od 18 sati.